Evo nas, letimo, uvek mi smo zajedno, stalno prati nas i zvezdani sjaj. Dobar drug, uvek tu, u dobru i u zlu, zato i ti ruku nama daj. Da poletimo u ritmu muzike, tu ne postoje prepreke. Mi smo magične vi, i ti. Za posetnute vampirima, Bloom, Mjuza, Tehna, Lejla i Flora skoro da u potpunosti gube svoju životnu energiju. Međutim, zahvaljujući pomoći Piksica, Stella pobeđuje decu noći i uspeva da spase svoje prijateljice. I ovaj put svetlost pobeđuje tamu i zlo biva pobeđeno. Bloom, devojke, kako vam napreduje ta večera? Mi smo ogladneli. Hoće li biti uskoro gotova? Mnogo je lepo kad se svi skupimo pod jednim krovom. I svakako veoma cenim tvoju pomoć, Pixi. Svu pomoć. Pravilo 5 sekundi. A sada je na redu domaće testo za picu. Svidjet će vam se ovaj recept. Ranije sam ga baš često pravila sa svojim tatom. Mnogo je dobro. Da vidimo. Pre svega brašno. Spremna, Flora? Stiže. Dve kašičice soli i jedna kašičica šećera. A sada polako, Flora. I mešaj. Do kada? Dok god testo ne počne da se odvaja od ivice činije. Rerna spremna? Samo što nije. Lejla, Mjuza, kako napredujete? Pa, gnjecavo. I gumenasto. Da, definitivno gnjecavo. Zašto joj treba toliko vremena? Ko bi bolje mogao da podgreje atmosferu nego vila blistavog sunca? Stvarno sam presrećna što se ponovo družim sa vama, društvo. Dobre, jer sada nećeš moći da nas se otarasiš. Stella, pazi! Flora, jesi li sigurna da nisi dodala previše šećera? Bez tebe, Bloom, emocionalne i psihološke vibracije naše grupe su bile potpuno van koloseka. Wow! Za dlaku! Drugim rečima, nedostajala si nam. Hvala, Vinksice. Najbolje ste. Bloom, ovaj sos miriše predivno. A sada povrće. Njam. Rerna je spremna. Oh, sjajno. Držite fige. Idemo. Bloom, to sve zvuči kao jedan veoma zahtevan proces. Nadam se da je kuhinja uredna. Naravno, mama, pa znaš valjda... Sve je pod kontrolom, nemaš razloga za brigu uopšte. Još malo pa gotovo. Pita će biti gotova za tri čas. Samo da ogulimo ovaj, jak tedoh reći, da pospremimo malo. Samo još par minuta. Ova pizza je vredna čekanja. Pripremite se da budete očarani. Ručak je serviran. Odmah se prijavljujem za još jedno parče. Ja. To je moje. Mike, mislila sam da ćeš samo još jedno parče. Pa mora da sam se preračunao. Dame i gospodo, htela bih da nazdravim našoj najdražoj Bloom. Ne samo što si hrabri vođa i kuvarica, već i najbolja drugarica na svetu. Za Bloom! Živjeli! Nazdravljam u to ime!
Selina, koristiš prilično često legendarium zarad onih malih veštica. Nadam se da nisi zaboravila svoj krajnji cilj. Naravno da nisam, Maherone, ali kako bih te oslobodila, potrebne su mi moće koje pronalazim u magičnim školama. Selina! Pođi sa mnom! Vidi, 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 vinksice prave slatku malu pica žurkicu. Baš se radujem. Dosadno! Podseti me da nikada više ne okusim picu. Nekada sam se ja tako smejala sa Bloom. Baš sam srećna što ćete biti na okupu još neko vreme. Da, otkrile smo da kuma Vila Eldora živi baš ovde, u Gardeni. Naravno da živi. A ovo je crtež o kojem sam pričala. Mora da sam imala 5 ili 6 godina kad sam ga crtala. Da li je to Eldorina kuća? Mislim da jeste. Provodila si sate igrajući se tamo. I sada je vreme da se tamo vratim. Sa piksicama! Mislim da one nigde ne mrdaju. Brzo se vraćamo. Sve mi se polako vraća, kao da sam juče bila ovde. Bloom, osjećam velike količine magične energije. Znam, znam. Ovo mesto me je odmah privuklo i nekako se osjećam veoma smireno. Hej, zdravo, mališa. Mislim da pokušava nešto da nam pokaže. Pa šta onda čekamo? Pratite tog leptira! Pogledajte ovo! Cveće! Rekla bih da smo definitivno na pravom mestu! Eldorina kuća mora biti blizu! Prelepo! Predivno! Wow! Predivno! Gledajte! Brzo! Pratite ih! Ovuda! Wow! Gledajte! Eno je! Wow! Ja da čekam da vidim! I ja! Oh, kako je lepo! Hajde da se trkamo! Ko poslednji magarac? Stella, pazi! Wow, Stella, super fora! O, cvetići, cvetići moji, cvetajte! Šta je to, Bloom? Njena energija, zar ne osjećaš? Dobro jutro. Ohohoho, za malo da padne. Zdravo, ti mora da si Eldora. To sam ja, Bloom. Pa ja sam sigurno Eldora. Ali ti... Bloom. Bloom, predivno ime. Kao neki cvet. Bloom, pa to si ti! Što ne kažeš odmah? O, dobrodošle, devojke, uđite. Najbolje bi bilo da popričamo unutra. O, kako je ovo uzbudljivo. Odavno nisam imala društvo. Napravila sam čaj. Evo, specijalnog čaja, napravljenog samo za vas. O, obožavat ćete ga! Prosto je božanstven! Nikada niste nešto slično probale. Šta je bilo? Da li ti treba malo šećera? A ne, samo miriše veoma interesantno. A šta je ono tamo, Eldora? Sviđa ti se moj magični kaktus? Već dugo ga imam, mada ponekad je baš malo nezgodan i tvrdoglav. Morate ga videti leti, to je prosto prelep prizor. Pogledajte, Bonzaj se probudio. A sada, devojke, da pređemo na stvar i razlog vašeg dolaska. Interesantno. Dakle, to je neslavna kuma Vila. Šta pričaš? Uopšte ne izgleda posebno. Ne smem da dozvolim da Trix otkrije da poznajem Eldoru. Šta se ovo dešava? Nikada ranije naša špijunska magija nije bila blokirana.
Mora da Eldora postavila zaštitu. A, pa to samo znači da ćemo morati da posetimo Kumavilu i da razmrdamo ovu čajanku. Zvuči mi kao savršena prilika za zasedu. Savršeno opako. Hajde, sestre, hajde da posetimo naše omiljene vile. Izlem! Selina, ti ostani ovde i zaberi nešto posebno zlobno za čitanje. Najbolja sam u tome. Dakle, devojke, kako mogu da vam pomognem? Kumavilo, da li se sećaš moje drugarice sa kojom sam se igrala u tvom dvorištu? Molim te, draga, zovi me Eldora. Sigurno misliš na Selinu. Da, na Selinu. Bojim se da se mnogo toga promenilo od kako ste se vas dve igrale u pesku, Bloom. Čula sam da ovde živi vila. Stvarno? Ja želim da budem vila kad porastem. Pogledaj me! Ja letim! Ja sam vila! Čekaj me! U vama dvema sam osetila ogroman magični potencijal. Ha? Ali sa Selinom, znala sam da će joj trebati neko da je vodi kroz život. Zato sam odlučila da postanem njena kuma i da je uzmem pod svoje. A prvo sam počela da je učim jednostavne čini, a onda smo nastavile sa mnogo jačim činima. Oh, Selina, draga. Selina, uspela si! Oh, a sada budi nežna sa sletanjem. Mora da je bolelo. Ovo mi zvuči kao da je Selina trebalo da postane dobra vila. Šta se onda promenilo? Ja sam bila čuvar Aleksandrijske biblioteke i povela sam Selinu tamo i pokazala joj legendarijum. Samo sam čula o njegovim moćima, ali ga nikada ranije nisam koristila. Sve do tog dana. Nekada davno, živeo je duh Sokola. Ha, toliko opasan. Oh, legendarijum! Oh. Kumavilo, on je stvaran! Naravno da jeste, stvaran je! Šta sada radimo? Oh. Otkrivši koliko je legendarijum zaista opasan, putovala sam širom sveta, ne bih li pronašla. Način da ga zaključate? Da. Ali kad sam se vratila iz potrage, sve je krenulo naopako. Selina! Ovde! Zdravo, Selina! Šta? Ko si ti? Ja sam Aheron. Ako se budeš družila sa mnom, naučit ću te kako da zadobiješ sve moći pohranjene u legendarijumu. Stvarno? Možeš to? Pa naravno, Selina. Mogu te odmah istog trena obasuti najneverovatnijim moćima. Naravno, pokaži mi sve. Sada si veštica zmija. Selina? Selina, šta to radiš? Ništa, samo čitam. Ali to je Aheron. On je zaočarobnjak koji je stvorio legendarijum, ali je ostao zarobljen u ovim drevnim stranicama. Ti moraš da se držiš podalje od ove knjige, razumeš li? Oh. Ali osetila sam nešto drugačije u njoj. Nije više bila ona ista vila. Zlokobna moć budila se u njoj. Jedne noći punog meseca, Selina je potvrdila svoju vernost Aheronu. Biram tebe, Aherone. I tada je ukrala legendarijum i pobegla u šumu cveća. I ono čega se sada najviše bojim je da Selina pokušava da ga oslobodi. Onda moramo da je sprečimo u tome pre nego što bude kasno. Nešto mi govori da čak ni Triksice ne znaju celu priču. U pravu si, Leila. Triksice nemaju pojma da ih ona u stvari koristi. Ali, Eldora, jesi li uspela da otkriješ kako se legendarijum zaključava? Pa, bilo je... To se čuje napolju! Vinksice, idemo da proverimo! Jedva da si je izgrebala, Storni.
Trebalo je da znam. Ne dozvolite im da se približe Eldori. Magične Vinks! Bloomix! Vila prirode. Stella, vila sjajnog sunca. Tehna, vila tehnologije. Mjuza, vila muzike. Jeste li spremne, Vinksice? Da. Hajde onda da im pokažemo s kim se petljaju. Tehna, Flora, čuvajte Eldoru. Sve ostale za mnom. Svetlost spektruma! Beskrajni ejko! Uvek isto! Vulkanski napad! Ledena osveta! Vortex mega štit! Obožavam kada triksice dobiju šta zaslužuju. Postoji toliko legendi o šumi cveća. Kako da odaberem samo jednu? Čekaj, ova mi deluje zabavno. Nekada davno šuma cveća je bila opsednuta zlim silama. Legendarijume! Plazmični spektri, uništite šumu cveća i sve koje žive u njoj! Molim vas, recite mi da su ovo neki dobri baštenski duhovi. Sasvim sam sigurna da nisu. U redu, Vinksice, napadnemo ih iz svih uglova. Vidite, Vinksice su u nevolji. A, da im pomognemo. Ne brini, Bloom, zaustavit ćemo ih. Bolje bi im bilo da beže. Beskrajni eho! Razdeću ih ja svojim udarom harmonije. U centar! Tehna! Stižem! Imam te. To je bilo sjajno. Jeste li videli izraz na njenom licu? Legendarijum je postao baš zamoran. Legende postaju sve opasnije. Evo ih opet! Samo čekaj. Oh, devojke, nadala sam se još jednoj šolji čaja, ali eto, ne ostavljate mi izbora. O ovom svetom mestu postoji mnogo više od jedne priče. Nekada davno, u šumi cveća, magičnog cveća bilo je u izobilju. Ovo magično cveće štitilo je sve stanovnike šume.
Nestali su. Bravo, Eldora! Ko bi pomislio da ona to ume? Gubimo se odavde! Ćao, čao! Bravo! Uspjeli smo! Hvala ti, kuma Vilo. Oh, nema na čemu, draga. Uostalom, osjećam izvesnu odgovornost zbog svega što se desilo. Nisi ti kriva zato što je Selina izabrala zlo. I uostalom, sada imaš nas i pomoći ćeš nam. Pa, devojke, to je divna ideja. Znam da zajedno možemo da zaustavimo Triksica i Selinu. Eldora, htela si da nam kažeš nešto o legendarijumu. Da, ali prvo da nađemo neko drugo mesto gde ćemo prenoćiti večeras. Sada kad su Triksice otkrile moju kućicu, ona više nije bezbedna. O, možda bismo mogle da spavamo unutar starog drveta. Izvinite, šta? Imam još bolju ideju. Idemo kod mene. Odlična ideja, Bloom. O, samo da ponese malo magičnog cveća za čaj. O, Eldora, to je veoma lepo od tebe, ali ne moraš. Nakon što Vinksice konačno pronađu Eldoru, Vila boginja im saopštava da za ulazak u svet legendarijuma moraju prvo da odu u Tirna Nong po magično sredstvo. Pune pozitivne energije, one kreću na ostrvo i ispunjavaju zadatke koji će ih uvesti u svet legendarijuma.